Welcome to Stream, sir. Good game, sir. Joj, tebe sam vodio na more, fide majstore, čuti. Šta misliš o indijskoj odbrani? Pa možda se igra ako se spremi. Pre podne, naravno. Deki, šta misliš o mene? Moj vokup meni je pod jastukom. 90 ljudi i ne da remaš, brati. Ne da remaš, brati. Pa ne mora da, znači, vodit ćemo ga na more. Juče ti nije bilo, čekao sam celu noć od tebe nigde. A zašto me nije bilo? Ako je rekao da me nije bilo? Čekaj, stani, prijatelj, zašto me nije bilo? Juče sam radio puzzle, da. Juče sam radio prijatelju puzzle u toku dana, pa uveče sam morao da idem na rođendan. To sam najavio, imam pravo da najavim, ali tako? Jel' prijatelj, imam pravo da najavim da idem na rođendan. Hoću te pet prijatelja. Ovo smo, hoćeš tu da pojedeš i tu da pojedeš. To prijatelju može. Može, ali jednog dana. Čekaj, udri mi žvakujete. A na kakav rođendan? Možda ne voli more, pa te ga vodiš. A zašto da ne vodi more? Čekaj, prijatelju, zašto da ga ne vodi na more? Hoću te pet, dobro? Pa dobro, pa mislim, nemojte tako govoriti. A zašto da ne govorim tako? Prijatelju, pojedem ovde ili da ne pojedem ovde. Pazi, mogu tu da stanem, jeti. Pazi, prijatelju, mogu tu da stanem. Ako pojedeš drživo, dobro. Na koji je pored urođen? 45. Na koji indijsku misliš, prijatelju? Staro indijsku, krilj indijsku, damen indijsku, ovu indijku, ono indijku. Prijatelju, pojedem ovde. Prijatelju, mogu da pojedem ovde. Što ne bi smio da pojedem ovde? Što, prijatelju, ne bi smio da pojedem ovde? Da račistimo celu tablicu množenja, jeti. Prijatelju, celu tablicu množenja da račistimo ti ja. Čekaj, kako da ga isfintiramo ovde? Hoj, drži vodu nekako, možda ću tu da promenimo neko drvo, prijatelj. Da promenimo neko drvce. Skakač D7, tu, može. Može, prijatelju, da promenimo ti ja neko drvce. Ne, visi tu, visi. Čekaj, visi tu, sunce ti poljubim, visi ovde, čekaj, stani. Čekaj, streći ti taj tu, et. Deki, ostati lovac na virovu, je. Na kom virovu? Izvini, na kom virovu? Čekaj, prijatelju, gde je ostao lovac? Čekaj, prijatelju, izvini, gde je ostao lovac? Čekaj, prijatelju, da stanem ovde pa da zagovorimo, et. Prijatelju, čekaj, stani, samo stanem ovde, et. Kraljeva, indijska odbrana. Ko je taj kralj? A zašto je kralj? Zašto ga zovu kralj? Zašto njega, prijatelju, zovu kralj? A ko je kraljica? Ostao lovac, et. Ostao lovac, dobar udar u drvo, et. Priznajem, ali dobro, stari, vodit ćemo ga na more, et. Dođi mi, fide majstore, ovo statičanina sam vodio mnogo hiljada puta na more. Skakaš za sedam, to bi sedam tu. I nikom ništa, dobro? Šta pije kafana, ja plaćam za sve, postao sam neko igrom sudbine. Prijatelju, tu stanem i sad priđem kraljem ovde pa zagovorimo, dobro? Jel kraljica ili dama? Kraljisa, prijatelju, mislim da je kraljisa. Nisam siguran, ali mislim da je kraljisa. Nisam siguran, prijatelju, ali mislim da se kaže kraljisa. Čekaj, stanem, prijatelju, ovde ću da stanem. Sad ti igraš, visiš ovde, možda nećeš to moći. Čekaj, stani tu, pa možda ga fintiramo nekako, prijatelju. Kako je, tako je, ostavi ih na belom, tako je, prijatelju, E5. Tako je, prijatelju, E5, pa se dogovorimo. Dobro, a što da se dogovorite? Pa da vidimo koji su naši. Ma sve stoji, ništa ne visi, hoće da ovo da baci džubre. A zašto, prijatelju, baci džubre? Ako će da baci džubre, a šta se baci džubre? Čekaj, prijatelju, da promenimo neko drvo, dobro? Pozdrav, deki, kako si, et? A kako mogu da budem? Ako što sam dobro? Ako kaže da sam dobro? Prijatelju, ja mislim da sam ovde dobro. Prijatelju, da ti deki kaže iskreno, ja mislim da će ovde ovaj da dobije 10 dana mora, minimume. Ja bih proterao autobus ovuda. Zašto, prijatelju, da proteram autobus? Zašto, prijatelju, da proteram autobus? Prijatelju, C5, tako odigram. Sunim si, dobro? Sve stoji i... A zašto? Pa tako se kaže. Tako se kaže. Pozdrav. Sve stoji, ne visi, hoće da visi, zašto neće da visi i tako dalje, dobro, tu visi. Zaposli lovsa, evo ga lovas, ulazi lovas u igru, moj maleni lovas. Sam ja pričao za lovca? Nisam, mislim da jesam, možda i jesam, možda i nisam. Da li sam ja pričao za mog lovsa? Vidi ovo poziciju, vidi što je našo čovečuljak je. Pa prijatelju, to ću da gricnem, ali malo kasnije, dobro. Bere lovac, sve stoji samo ovako plafom. Bam! Čekaj, prijatelje, čekaj, stani da te malo čočkam ovo, ono, znaš, malo, pomalo, ti mi uze srce, dimba, tumba, čekaj, stani, pa lako je, čekaj, stani, malo sam u problemu ovdje, da ti deki kaže iskreno, malo sam, nije mnogo, lare, dođi kod deki, ja vodim ljude na more, a zašto da vrh vodim na more, a zašto da vas vodim na more, prijatelju, valjda će ovaj da poleti, prijatelju, čekaj, stani, to ću da pojedem, to smo se složili, dobro, a pop,
samo da ti javim, ovaj ide mnogo brzo na vrata, kupio sam vrata, prijatelju, samo da ti javim. Joj, vrata, čekaj, stani ljudi, ja sam vam pričao da sam kupio vrata. Nisam, sad ću vam pričati. Taksi, nešto miran čet, nešto miran čet, na četu 1000 ljudi je. Prijatelju, nešto miran čet, na četu 1500 ljudi je. Intermajstore, vide majstore, sad su vas za tikvu. Kreće dranje, kreće vrištanje, kreće da padne plafon. Plafoni, plafoni, plafoni. Prijatelju, bolje da se uvatio za trofanu žicu nego za šah, definitivno. Op, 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 op. Izađi, izađi na 5 minuta. Prijatelju, hoćeš ti da izađeš na 5 minuta ili nećeš je? E, moj fide majstore, tako se kaže kod mene u kraju. E, moj fide majstore, čekaj da te pitam, ej da te pitam, koji je to ritam? Ej, to je ritam, ritam da te pitam. Dođi mi fide majstore, bre, molim. Good games.